Posle mnogo vremena, na moje zadovoljstvo, javila se ta ideja koja se zove Jeka. I to je jedan divan naziv. Jeka je nešto što ima, kako da vam kažem, povratnu spregu. Vi zapevate, a ono vam se vrati. Svu noć sedim pa se
još gorim, opet vesele grijujem, opet vesele grijujem. Gondir svino svu noć pije, gondir svino svu noć pije, opet vesela pijujem, opet vesela pijujem. Čašu šlijem, čašu suze svu noć lijem, opet vesela plakujem, opet vesela plakujem. Ja mislim da je Jeka najuspešnija bila u Kraljevu i samim tim je ostavila jedan jako velik utisak na nas da mi mladi počnemo nešto ovde u Kraljevu. Tako da smo ja i Aleksandar Sofronijević sastali se i probali da okupimo jedan broj mladih ljudi i da počnemo da radimo nešto, sve ono što smo videli u Jeki, sa mladim ljudima, sa našim drugarima. Tako smo uspostavili kontakte sa Jelenom i sa svim ostalima iz Jeke. I eto, kažem, tu je počelo jedno novo drugarstvo, neka nova Jeka u Kraljevu i sve ono što smo mi videli u Jeki. Da li znadeš, sunce milo, gde mi draga hladuje, kojoj usne rasklađuje, ko su i da pitam da li nisi na mene. Da je draga žito svoje poželjela i umorna pokraj vrela.
posu svoju rasplela. Stajala je, gledala me, sebi me je zvala. Divne ruže nadarala je, najlepšu mi dala. Stajala je, gledala me, sebi me je zvala. Divne ruže nadarala je, najlepšu mi dala. Da se vratim na Jelenu, kad je bila audicija u Kraljevu, ona je pevala pre mene. Ja sam stao, kad je ona počela da peva, ja sam se oduzeo. Ja sam upoznao Jelenu Marković, koja se na mene jedan izuzetan utisak, ona je kako otpeva tu pesmu Anđelija, Ponio leže Anđelija mlada. Mislim, ja sam zaista dirnut tim. Ja sam osetio neku njenu tu emociju, osetio sam da ja nešto slično osjećam u nekim svojim trenucijama u mojoj sobi kad ja vežbam te neke note i mislio sam da smo stvarno, da možemo da, eto, nešto da sviramo zajedno, da se družimo i tako sam Jelenu pozvao tu neku prvu emisiju kada smo krenuli serijal na televiziji Kraljevo. Tu su onda došli do kasnije dosta Miroslav Milinković, Nataša iz Niša. Moram da kažem da sam imao problem, da nisam mogao sve ljude da nađem. Usamljeno srce čežnju krije, zbog devojke srcu najmilije. Da li možda ona zna koliko je volim ja? Da li možda
možda ona zna koliko je volim ja. Samo jednom srce ludi, samo jednom ljubav nudi, to nek znaju mladi momci, kad ruže daju devojci. To nek znaju mladi momci, kad ruže daju devojci. Za ljubav ko vatra srce gori, a ljubav i moju dušu mori. Nju ja želim srcem svim, nju ja volim i ljubim. Nju ja želim srcem svim, nju ja volim i ljubim. Nije mi prvi put da pevam uz pratnju orkestra Aleksandra Sofronijevića. Već smo, znači, sarađivali ranije. Svi momci koji iz orkestra su iz ovog kraja i mislim da su svi odlični muzičari. Većina njih su školovani na muzičkoj akademiji u Kragujevcu. Thank you.
Bio sam i naravno i dalje sam član kulturno-umetničkog društva Radiša Poštić iz Mrčajevaca, koje gaji znači našu izvornu muziku, igru i sve to, znači, tako da veliki sam zaljubljenik u sve to. Čuo sam za audiciju i naravno nije mi bilo teško da dođem i tako sve započelo. Samo pamet mi odnela. Bravo, sjedi. Želili smo da napravimo jednu drugačiju emisiju koja bi se bavila izvornom narodnom muzikom na jedan novi način. Zemi me, zemi, ah što mene zemiš, do nema. Magla podnala avdolina, od njuma se ništo ne vidi. Samo jedan grm zelen, grm zelen. Pamtim ono veče kada sretok tebe, od tada te volim više nego sebe. Ti ne slutiš da se u mom srcu krije, da za tobom čezne i ustahe lije. Ljubav mi srce mori, duša mi željom gori, za tvojim očima, za tvojim usnama, danima i noćima. Tada smo zapravo shvatili da bi najbolje bilo da na tom našem putu imamo i neke goste koji dobro znaju, razumeju i prate muziku kojom smo hteli da se bavimo, pa smo pozvali Boru Dugića, Cuneta Gojkovića, Brankicu Vasić, kasnije i gospodina Ljubišu Pavkovića i krenuli smo na audicije po Srbiji.